čestitam za pobedu. Majka će ovo da gleda. Hvala. Gledat će porodica. Trenirali bez Strahinje Stankovića cele nedelje, momak ima trenutno zdravstvenih problema, malo nas je na treningu, ali eto, to je što nas je, bilo nas je 7 plus 2 juniora, uspeli smo da izvučemo ovu utakmicu maksimalno, damo svi svoj maksimum, nas trojica četvorica po 37-38 minuta, i eto, mislim da je jako zaslužena pobjeda, bez obzira što smo dali tu trojku na 3 sekunde pre kraja, mislim da smo zaslužili ovu pobedu mnogo ranije. Smo svoj maksimum, čak i preko maksimuma 110%, svi igrači su dali, svi su zasluženi za ovu pobedu.